Znači malo manje. Viš sad ti, ko je ovo? Gdje to sporije, sve to? Pa kako sporije, slom na uši. Ustanite, ustanite, Davor je pusti ruku. Ništa si ne radi. Davor, beži i potom aparat sve. Davor je kriv si za sve. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Odlično. Kako ste vi? Eto, ovo je malo desno. Bravo. Ne budu li mi dobre potrebe? Daj ovo da znaš. I ovo nije prvi slučaj kada su migranti u pitanju, pogotovo kada su deca u pitanju, pa i u ostalom devojke. Znam, pouzdano slučajeve da ne smiju da se vraćaju sa fakulteta kada su im kasnije predavanja, zato što se oni kreću u grupama i potpuno je prirodno da se plaše. Tako da ja se nadam da će naši nadležni organi preduzeti sva moguća sredstva da se takve stvari zaustave. A se probudi ponovo neki strah u vama za vašu decu? Pa moji su odrasli, odrasli, za Veljka se ne plašim, to vam je jasno. Što se Anastasije tiče, koji svaka druga devojka oprezna je, jer vi nikad ne znate da li ćete naići na migrant ili na neku psihički poremećenu osobu, to može zaista svakome da se desi. I meni ne. Do tačke B, što bi rekao pokojni Ekrem Ljevrić, posao kuća, kuća posao. Hvala vam.